U potrazi za dubljim uvidom u trenutno stanje useva i tek završenu prolećnu setvu, razgovarali smo sa nekoliko poljoprivrednika iz različitih regiona Srbije, kao i sa stručnjakom iz kompanije Bayer. Njihova iskustva i perspektive pružaju dragocen uvid u aktuelne izazove i uspehe koje poljoprivrednici trenutno prolaze. Pa ja nisam zapamtio da mi se bavimo ratarstvom uzbiljnije nekih 12 godina, ali da je ovoliko kasnina sve to, da je ovoliko generalno loša priprema, dosta je bilo suvo proleće, znači i parcele koje su pripremljene i posejane, sklopovi su jako diskutabilni. Imali šta kiše? Pa mi prošle nedelje nismo, evo sad tu pričamo sa kolegama, u Staparu je bilo 50 litara, u okruženju Subotice u okolini je bilo neki 25, mi smo dobili jednu litru. Tako da kod nas je trenutno, naše parcele su dobro pripremljene, nicanje je bilo dosta dobro, ali za sve stranine i za uljenu repicu je sad već zaista potrebna kiša. Pšenica je podgorela u dobroj meri. Jeste, sve smo završili na vreme, krenuli smo dosta rano i još dok smo uvatili, da kažem, neke zadnje momente što se tiče vlage. Ko je duže čekao, taj je imao malo veći problem sa nicanjem, jer je vetar i jake temperature su isušile taj gornji deo zemlje, tako da je bilo jako neujednačan nicanje. Pa ima, sa kolegama sam svakodnevno u kontaktu i čujem da još neki seju, a neki i presevaju, a najviše presevaju sam čokat. Pa, setva repe je jako bila problematična, jako bilo malo vlage, da sečenu repu treba plitka setva do 4 cm, priprema je bila teška, ali posle palo kiše, za kukuruz je bilo solidna setva, za suncokret, za soju, to je hvala Bogu dobro, ali za repu malo, imali smo malo i usevanja u šećernoj repi, tako, bilo je problema najviše kod šećerne repi. Jeste posijano i sad očekujemo, što se kaže, žetku i malo novaca. Pa trenutna situacija na poljima, ispratili smo pre nekih desetak dana da je u Čuruškom Matorove palo 20 litara kiše, veoma su bitne te padavine što su pale u ovom trenutku, kako za jesenje kulture, tako i za prolećne. Pšenica će osetiti svoj danak usled velikih toplota koje smo imali pre nekih mesec dana i velike temperature 30 stepeni i možemo reći slobodno i olujne vetrove koji su uticali na samo isušivanje i tla i dolaska do podgorevanja pšenice. Što se tiče prolećnih kultura, soje, suncokret i kukuruza, za sada je sve u dobrom stanju i nadamo se da će, što su javili, noćas neku kišu pasti, a tako i u narednom periodu i u junu i u julu da to isprati i da bude sve kako treba. Hladan period je prošao, dobro je, i sada već možemo u nekim narednih desetak dana, uz naravno praćenje padavina, da radimo korektivne tretmane protiv korova kako u soji, tako i kukuruzu i u prolećnim kulturama. Prolećna setva je završena, naravno, kao što kažem, sejano je u suvo zemljište, nadajući se da će kiša pasti uz to neko odlaganje, eto, završeno je i, kažem, zahvali smo što smo dobili sad ovu kišu i tu vlagu što je pomogla kiša, da nije bilo kiše, stvarno, setva bi bila još skuplja. Tako da, eto, nadamo se da će biti sve okej. Sezona suncokret je posejan, rade se trenutno prskanja, kukuruz, kao što sam već i rekla, se nalazi u stvarno različitim fazama. Neki proizvođači su čekali kišu pa su kasnije sejali, neki proizvođači su sejali u suvo i nadali su se toj kiši da će da potpomogne kukuruzu. Kiša je, kažem, pala u nekom stvarno izvanrednom trenutku što se kukuruza tiče. Korovi se pojavljuju, neki tvrdokorniji korovi poput palamida, na primer, i sirka iz rizoma su se i ranije pojavili baš zbog te kiše i sunca koje smo imali, tako da ove godine se treba stvarno okrenuti pravim rešenjima što se tiče rešavanja korova u kukuruzu. Koliko je palo kiše, Bane? 52 litre je palo kiše. Kada vam je to palo? Sad pre Đurđevdana. Jesu to spasonosne kiše bile? Ovo je spasonosna, Đurđevska, što bi rekli. Dugo niste imali? Nismo. Bilo je sušno proleće i sad je ova, što kaže, u zadnji čas pala. Vanja, šta za biljke znači ova? Pa ovo je bio poslednji moment, ja mislim, što se tiče padavina.
kukuru sad može neometano da se razvija i da raste, ima dovoljno vlage u zemljištu i nadamo se najboljim prinosima. Je li Bane pravi primjer agrotehnike i svega onog što stručnjaci preporučuju? Naravno da jeste Bane pravi proizvođač i mi uvek volimo da sarađujemo sa ovakvim proizvođačima, sluša struku, prati šta se dešava i što se tiče mehanizacije i što se tiče hemije, gleda da odradi sve svoje poslove na vreme i da ima najbolji prinos. Bane, koliko je bitna saradnja sa stručnjacima i kad imate stručnjaka na njivi ovako kad dođe? Uvek je bitna saradnja, najbitnije da su dostupni, što kaže, 24 sata i kad god je neki problem, rešavamo. Je bilo dosad problema? Dosad nije. Pa kad su Bajerovi stručnjaci? Bajerovi stručnjaci su pravi. Pšenica, kao jedna od ključnih biljnih vrsta u poljoprivrednoj proizvodnji, suočava se sa različitim izazovima usled nepredvidivih vremenskih neprilika. Razgovarajući sa poljoprivrednicima, istražili smo kako su te neprilike, odnosno vremenske prilike, uticale na stanje pšenice i kakve su perspektive za njen dalji razvoj. Palo je lepa količina, u poslednjem periodu je palo 24 litre, kod nas lično u Trepaji, i dosta ima za sad vlage i pšenice se malo oporavile, koliko toliko, ali ne očekuje se neki vrhunski prinos. Da, moglo je malo i ranije da padne kiša za pšenicu, to smo i očekivali, ali eto nije. Ali opet dobro je, biće prinosa, hvala Bogu, je sad sve zavisi od cene, da ćemo nešto zaraditi. Ova sada zadnja kiša što je palo je 29 litara, što nam je u ovom trenutku znači bilo presudno. Da nije bilo tih padavina, pšenica bi podbacila 70-80%, imali bi jako neujednačeno nicanje ovih proletnih kultura, ali ova kiša nam je došla kao naklonjena. Pa nije izgledalo da će biti nešto od te pšenice, ništa nije obećavalo pre ovih padavina. Sad da se malo situacija promenula, nema neki veliki porast, ali misle da će nadoknaditi sami formiranja klasa, da će nadoknaditi malu prinosu. Pa konkretno kod mene u ataru je prosječna pšenica, ništa ne mogu da se pohvalim, a ne mogu ni da kukam zato što je na nekom prosječnom nivou, očekujemo neki prosječan rod. Neće ništa biti znatno povišen ni pretjerano male, ali prosječan rod će biti. Ova kiša što je pala, kod nas u ataru je palo oko 45 litara sad posljednjih pre nedelju dana, mislim spasila je, ali je zakasnila, tako da nije baš sjajno. Što se tiče pšenice, dosta je zakasnila, ali eto, bit će nešto, vidjet ćemo sad koliko i šta. Pa što se tiče stanja useva, evo da počnemo na primjer od pšenice. Prvo, pšenica je jako šarolika, ima veoma dobrih pšenica koje se nalaze u dobroj kondiciji. Imali ste priliku da vidite tu pored puta i pšenica od našeg proizvođača koji će nam kasnije biti gost. U pšenicama su rađena negde dva, negde tri tretmana, sve zavisi od stadijuma bolesti koji su bili na parcelama, a i od samih proizvođača. Naš proizvođač je, na primjer, radio tri tretmana i on to sve radi preventivno da bi zaštitio svoje parcele. Ima dosta drugih useva i onda ne može da sebi priušti tu mogućnost da gleda, da prati svaku parcelu ponaosob. A ima takođe i pšenica koja se nalaze sa nešto slabijom kondicijom. Ima pšenica u kojima se još uvek vide redovi. Juče sam bila na nekim parcelama na kojima su i dalje pukotine u zemljištu od suše i bilo je dosta jako štete od miševa, tako da u zavisnosti od toga kako su naši proizvođači reagovali, da li su izlazili na vreme da truju ili nisu, tolike su i štete nastale. Spremamo se i čekamo žetvu žita, uljane repice. Žito je šareno u zavisnosti od terena kako i gde pala kiša. Odradili smo i prvi i drugi tretman kako zaštite, tako u prvom tretmanu. Od korova smo radili tretman, u drugom tretmanu smo radili neku folijarnu prihranu, pa uz ovu kišu da izvuče koliko god može iz onoga što je preostalo. Ukrajini je finije bilo sve. Boga mi ove godine skuplja. Skuplja i veoma otežana zbog samih uslova. Pa situacija je da ćemo za manje od mesec dana imati žetvu, da su sve fenofaze usled onog veoma toplog proleća ubrzane. Vidi se već sad, mi smo radili neke analize, brojali i klasiće i sad zrna i ne očekujemo neki vrhunski rezultat, apsolutno ne. Rana žetva. Da, mislim da će sigurno biti 20 do 30 dana ranije u odnosu na dugogodišnji prosek. Žetva će biti definitivno ranije, kažem samo vidjet ćemo koji će biti prinos i naravno cena, jer sve sad zavisi
prinosi će biti smanjeni, sad sve zavisi od cene, da li neko može da se izvuče, inače već su mnogi tu pšenicu bacili u silažu ili u baliranje, pokosili, tako da ko je imao na lošijoj zemlji, ali eto, kažem, vidjet ćemo, dođe do kraja i do te cene koliko ćemo dobiti. Osmeh nam govori sve, a? A osmeh, mora osmeh, bez osmeha nema, bez pozitivne vibracije i pozitivnih utisaka nema daljeg napretka. Uprkos vremenskim neprilikama, odnosno prilikama, većina poljoprivrednika ističe da je trenutno stanje pšenice zadovoljavajuće. Međutim, ističu potrebu za pažljivijim praćenjem razvoja useva i spremnosti za adekvatnu reakciju na eventualne izazove koji mogu nastupiti usled nepredvidivih vremenskih prilika. Da zaključimo, uprkos izazovima, postoji i optimizam među poljoprivrednicima. Njihova spremnost da se prilagode promenljivim uslovima i brzo reaguju na eventualne probleme ključna je za uspeh u poljoprivrednoj proizvodnji. Uz nadu u povoljnije vremenske prilike i kontinuirani rad, poljoprivrednici ostaju posvećeni ostvarivanju uspeha u svom poslu.